Beograde, dobro jutro. Gledajte jutrni program Studija B, 3 stepena i dalje u Beogradu, a maksimalna dnevna bit će svega 7 stepeni. Od sutra nas očekuje prava zima i prvi snega. Sa mnom u studiju je Maja Raković iz Naksi Radija, dakle ako slušate dobru muziku, onda znate o čemu pričamo. Maja, se vi radujete snegu? Ja sam zimsko dete, volim sneg, naročito na planini, ne u gradu posebno, jer znam da je to izvor raznih poteškoća, kako ćemo proći, da li će biti gužva, kako će izgledati, ali volim sneg onako da gledam uveče, pa sad je onako lepo, ali da sam ja negde na toplom. Eto, da, da se zagrejemo lepo i dobro, dobro je da imamo za novu godinu sneg, mislim da to jeste, onako, to je atmosfera. Bar zbog dece da se raduju, ako mi već nećemo. Jeste, ja volim novu godinu da mraze i sneg zbog toga, da to bude onako atmosfera prava nove godine. Maja, još godinu dana do punoletstva, proslavili ste 17. rođendan. Jeste, proslavili smo 17. rođendan i to je bilo, hvala puno, to je bilo jedno jako lepo slavlje sa oko 350 ljudi, bilo je zaista divno, veselo i ja moram da vam kažem, bilo je mnogo pevača, vi znate da smo mi muzički radio i naravno tu je bilo mnogo pevača, naše poznate zvezde i mogu da vam kažem da tek kad je naš bend počeo da svira, da je posle druge pesme Dado Topić ustao, uzeo mikrofon i otvorio zapravo jedan koncert, a ne slavlje, jer su nakon Dade Topića svi poznati pevači također uzeli mikrofon i pevali za naše goste. Bilo je to zaista divno, ostali smo do jutarnjih sati, onako veselo i ušli smo u svoju 18. godinu. Jako divno, veselo, dakle gosti su vam priredili, onako pre svega. To je bilo za nas iznenađenje i to je bio najveći poklon za nas. Mnogo radite, imate mnogo aktivnosti. Ono što je najzanimljivije, što se već bliži kraju, dakle troje njih je ostalo u konkurenciji za Naksi zvezdu. Jeste. I čini mi se da ćete 31. proglasiti pobednika. 30. ćemo proglasiti pobednika, to je zapravo petak, jer svakog petka, njih 10 je bilo u takmičenju, dakle, onih koji jako lepo govore, koji su želeli da budu voditelji, a nikada nisu, pa smo ih onda mi učili kako to da budu. I sada je već ostalo troje i poslednje nedelje ove godine ostaće ih dvoje i nakon toga slušalci će izabrati ko će od njih da ode, a ko ostaje. Mi već, ovo je tradicionalna naša Naksi zvezda, mi već imamo dvoje ljudi, dve zvezde koje su tako izabrane, koje su zaista sjajne i koje slušalci jako vole. I sada očekujemo, ostali su Mina, ostala je Sanja i ostao je Marko, jedan dečak, dve devojčice. Teško sad odlučiti između njih troje. To će slušalci da odluče. Naravno, ja na radiju i svuda, evo na taksiju, sad u taksiju kada sam dolazila do vas, taksista mi kaže, sluša radio i kaže, znate šta, ja sam za Sanju. Meni se ona jako zinje, ja kažem, znam. Svako ima svog favorita. Nije da ja hoću da glasam, ali svako ima svog favorita. I suštine, dakle, slušalci glasaju. Slušalci glasaju i to na Facebooku i na potpuno besplatnim porukama. Dakle, i onda oni nama kažu šta vole i koga vole. I dakle, svake nedelje ponovno krug glasanja i tako da ovo poslednje nedelje vidjet ćemo ko će ostati od njih i zaista niko na to ne vrši nikakav uticaj, jer zapravo to je to koga slušalci žele i ko zna da ispriča one najlepše male priče iz života, ko ume na onaj najjednostavniji način da se obrati slušalcima, taj će da pobedi. Oni će odlučiti i naravno slušat će tu osobu i dalje na Naksi radio, će ta osoba upravo dobiti stalan radni odnos. Dakle, i ta osoba dolazi ujutro, ko je zvezda programa Jutro. Zna se da je to tako. A mi ćemo imati jednu prigodnu zabavu. Mi stalno imamo neke zabave, ali to je život sa velikom tortom u obliku zvezde i sve zvezde koje su učestvovali, znači 10 njih dobit će ručni sat sa posvetom Naksi zvezda i naravno dobit će nešto jako važno, jednu školu veliku gde su oni naučili kako da budu radijski voditelji. Pa sada život je pred njima i ako ne prođu ovde, bit će druge prilike. Jeste, značajno je samo iskustvo i proći, neko upisati to u CV, da se zna šta i kako su prošli. Možda nije zahvalno da pitam, ali postoji mogućnost da bar dvoje dobiju taj posao? Ja, možda će biti i tako, prošli put je bilo tako. Dakle, toliko su bili dobri, u fotofiniš je odlučio, Nenad Glođević je pobedio, a Sveta je bio toliko dobar da sam ga ja zamolila da ostane. I zaista su ostali, jedan u jutarnjem programu, a jedan u jutarnjem vikend programu. Izuzetni su oboje i evo sad će i oni sad napuniti već godinu, dve dana koliko su sa nama, tako da evo sad dolazi nova zvezda i ta nova zvezda dolazi u jutarnji program sa Nenadom Glođevićem, starom zvezdom. Znači, nova i stara zvezda. I onda kreće naravno od sledeće godine
i sljedeći konkurs Bira se nova zvezda. Ono što možemo je da poželimo svima, naravno, puno sreće. Dakle, jedan od njih troje će postati zvezda Naksi Radija. Dalje aktivnosti, Majo, Vero, Ušće. Nova godina je, bez obzira što je nova godina, mi stalno imamo neke interesantne aktivnosti van radija, jer mi jako volimo da se družimo sa našim slušalacima i to su nama najlepši trenuci. E sad, nova godina, naravno, i sve je u znaku Deda Mraza, jelke i tako. Prvo Ušću, to će biti priča, dakle, već je počela, to je sada u petak počela, to je kutak najlepših želja. I mi smo tu na prvom spratu i tu je jedan improvizovani studija i dolaze slušalci naši, posetioci Ušća i snimaju tu svoju poruku za novu godinu, najlepše želje. I onda mi to emitujemo na našem radiju, nakon toga slušalci glasaju i 10 najboljih, najlepših želja biće nagrađeno izuzetno vrednim nagradama. 30. će biti proglašenje, 30. će biti strašno lep dan kod nas. Dakle, 30. decembar proglašenje i tih nagrada. A s druge strane, u Veru, i prošle godine smo bili tamo, tamo je drugačija atmosfera, tamo je Deda Mraz, ogromna jelka, zovemo slušalce i sve posetioce da učestvuju sa nama, da kite jelku i da dokite jelku, a tu je jedna velika korpa u kojoj će biti poklon. E sada, to je u stvari jedna lepa priča koju smo imali prošle godine, da svi slušalci, posetioci Vera barem neku sitnicu donesu od kuće i da poklone, a mi od toga pravimo velike poklone i onda poslednjeg dana 30. mi nosimo jelku, vodimo Deda Mraza, kompletna ekipa Naksi Radija s velikom tortom ide kod dece i to u jedno prihvatilište za decu koja su žrtva nasilja, zlostavljanja i tamo zapravo slavimo sa njima njihovu novu godinicu sa poklonima Deda Mraza i mislim da će to biti najveća radost za njih. Divno, stvarno lepo od vas. Pozivamo... Što više humanitarnih akcija, zaista. Hvala. A eto, pozivamo i sve ostale slušalce, pošto će Deda Mraz biti tamo i onda ćemo mi imati organizovanje i slikanje sa Deda Mrazom i to bude onako jako interesantno, pošto mi njima poklonjamo odmah na licu mesta jedan lipi Naksi ram sa slikom i onda se slikaju sa Deda Mrazom, požele želje i naravno uživo ide program. Dakle, od 4 do 6 svakog dana, te poslednje nedelje od petka pa do sledećeg petka ide uživo u programu i bit će baš zvezde sveta i Neša i njih dvoje će razgovarati sa poznatim pevačima, našim gostima koji će doći također u Vero. Naravno, bit će tu i sportista, voditelja, bit će tu glumaca. I sve će naravno biti prožeto dobro muzikom. Jeste, nova godina, nova muzika, jeste, počinje i sad od 4. januara zimski format Naksi Radija sa još opet nove, lepe, interesantne muzike, novih emisija. Ma, nova godina je na divna stvar. Od nove godine sve novo, da. Sam novogodišnji program, kako je zamišljen? Novogodišnji program je zamišljen tako da to budu onako, ali stvarno najlepše pesme koje su izabrali slušalci. Naravno, to će na dan same nove godine biti veselo, raspoloženo sa voditeljima, opet gostima u programu, pozvat ćemo sve pevače da se obrate našim slušalcima, da im kažu neku lepu reč, naravno da čestitaju novu godinu, to su već pripremljene čestitke svih najpoznatijih pevača i očekujemo da vam ispričaju neke lepe stvari, a ja vam moram priznati da ja najviše volim 1. januara, tada ide 100 balada na Naksi Radiju, najlepših balada po izboru slušalca. Opuštanje, uživanje, dakle posle burne noći i pred reprizu. Zamislite 100 najlepših balada, vi sada slušate i bude vam onako divno. Divno, sigurno će veliki broj naših gledalca biti uz vas. Hvala vam puno, Maja, što ste bili ovog jutra sa nama. I uspješno sledeću novu godinu želimo, ako se ne vidimo. I ja vama i Studio B koji nas mnogo podržava, a i mi volimo najviše Studio B. Hvala. Tu smo. Hvala vam. Beograde, dobro jutro.